Zvezda Granda ostala je paljbu po Sandri Rešić, pa iznala stav o njenom učešću u realitiju. Pevačica iz Zvezda Granda, Kristina Nina Jovanović, otkrila je da je pre izvesnog vremena imala ponudu da uđe u jedan popularni reality, ali da je to odbila, te da joj se programi tog tipa ni malo ne dopadaju, a onda je prokomentarisala i potez svoje koleginice i pevačice Sandri Rešić, koja se već dva puta oprobala u show programu tog tipa. Imala sam ponudu da učestvujem u realitiju, ali sam ja odbila i tada i sada imam isto mišljenje. To jednostavno nije za mene, ja nikada ne bih ušla u neki reality. Jedan od razloga je što stvarno ne bih mogla da tolerišem one svađe i gluposti. Dosta držim do sebe i nisam neko ko će da izazove svađu, ali sa druge strane, kada bi me neko dirao bez razloga, tu bi nastao jako veliki problem, rekla je Nina i dodala. Moje dragoj koleginici koju jako volim i poštujem, Sandri Rešić, mislim da to uopšte nije bilo potrebno što je ušla u reality, jer ona već ima veliku popularnost, poznaje je kao dobrog pevača i dobru osobu i smatra da je taj reality uopšte nije bio potreban. Stvarno ne znam koji je njen razlog, ali smatram da je to velika greška.